Ono kad ujutru pogledaš ugledalo. Kupila sam ogledalce, malo, malo, malo ogledalce. Sine, šta radiš? Ceo dan brejiš na netu, samo gledaš kanal dva tipa. Ko će danas da nauči matematiku? Ovako baba žuri kad stigne penzija. Hi, I'm Johnny Knoxville, welcome to Jackass. Šta je ovo, sunce ti jebem?